Ego se radi, ja sam završila. Već? Pa i nisam imala neki posao. Kupatilo, glista, one prnje u ormaru, naslagane ko u vojsci. Ja ne znam ušte što vi mene plaćate. Al taknuto, maknuto. Ma čekaj, Ceco, pa danas je Tatjana stigla sve da pospremi. Mislim, neće to da radi svaki dan. Drugo, nije samo čišćenje u pitanju. Nego šta još? Vidi, ja želim da moja supruga promeni način ishrane. Ne može ona trudnoću od očeka tako što će da je zelenu salatu i šargarepu. Nije zec. Pa ne može. To ne može. Ja sve zamastim, zaljutim. Mene je moja majka učila. Tamo gde mas protera, tu nema da zarđa.